Dobro jutro svima. Ja sam se probudila malo pre i imala sam poruku od Igora. Aj, kao samo čao, čao Nino, mi se tako nešto zezamo. Volimo da se oslovljavamo baš onako imenima kad se zezamo i ništa, ja sam tu nešto odgovorila. Došla do WC-a i vidimo ovo. Da. Dakle, vidimo što ovde piše. Dobro jutro, Antonina. Ova poruka znači da tvoj suprug, kakav ozbiljan naziv, ima jedno iznenađenje za tebe. Mislim, ja lično ne volim iznenađenje, ali ajde. U pitanju je jedan poklončić, tako da opušteno nije ništa groundbreaking. Možeš već sada pripremiti kameru da dokumentuješ sve, pošto si ti moj blog, to meni Igor tako zezam. Dakle, nakon ove poruke treba da odeš do kuhinje i otvoriš drugu fioku ispod rerne. Tamo te čeka naredni korak. Sreda, 14. juna. Okej, vraćam ovo. I ovo snimam samo zato što je napisao da mogu. Zatim idemo do kuhinje, druga fioka ispod rerne, ne da upalim svetlo. Druga fioka ispod rerne. Ja, šta je on smislio? Joj, potice, samo sam htela da ti predam ovu bombonu i naravno uputim te na korak broj 2. Ako te ne mrzi, idi tamo do dnevne sobe i otvori poslednju fioku komode gde su naše fotografije. Tamo te čeka naredni korak. Čisto da kažem, ovo mi je mama bombonu dala. Sam išla u Nemačku. A da, ovo je naša fioka sa konzervama i testeninom. Okej, idemo do dnevnog boravka. Gde su naše fotografije? Komoda gde su naše fotografije, on tako rekao. Čekajte, ovde je haos. Ovde je haos i nije ovde, čekajte. Moram da se vratim da vidim da li je komode gde su naše fotografije. Aha, da, pogrešila sam. Na ovo je mislio. Znači, druga fioka gde su druga fioka gde su naše fotografije. Ovo je sat. Čekajte, moram još jednom. Znači, ovo je sada sve neobrađeno. Poslednju fioku, bože, ja nisam normalna. Neobrađeno, zato se vraćam ovoliko puta. Ovde stoje njegove naočare. Nina Igor je i tako, volimo da se zezamo. Dakle, nećete više zamarati sa koracima i ovde ti ostavljam bombonu, ali to nije sve. Idi sada do tog voljenog studija, na stolu ćeš naći nešto. Ćao! Ja ubiću se njega. Znači, ubiću se, kažem, ovde stoje neke njegove naočare i tako neke stvarčice. Da, ovde, što ovde stoji, ovo je neki njegov sat, ovo mi je nešto što treba da dam i Jeleni, nekad kad se budemo videle, poklončić sa Sicilije. I ovde su kamenčići sa Etne i nešto služi za dekoraciju, nikako da sredim. Ništa, sada idemo do mog studija. Okej, do mog studija. Ćao Nina, opet je Igor. Uloga muškarca je ne samo da čuva i voli svoju ženu, već i da je čini srećnom, da je obasipa poklonima i da je ispunjava želje. Evo da ti ispunim jednu želju koju si imala. Pije za onu Gucci torbu ćeš da sačekaš jedno 15 godina dok skupim pare, he. Okej, imamo ponovo jednu bombonu. Ovo sam ja kupila u DM-u. A da vidimo šta, koju sam ja to želju imala.
Jao, Igore. Jao, Igore. Ne mogu jednom rukom, čekajte. Moram se prebacim ovako. Evo me, da li me vidite? Da li me vidite? Znači, kupio mi Versace knjigu. Jao, Bože! Jao! Zato si me pitao, đubre, jedno. Znači, na što ličim? Ali ovo je sve, kažem, nemontirano, iz kreveta sam ustala. Zašto me pitao me pre neki dan? Ja, kako si lukav, znači uopšte nisam naslutila, ali uopšte nisam naslutila, jao Bože, ne mogu da verujem. Sedeli smo u dnevnom boravku i verovatno si onako gledao gde sam stavila onu Gucci knjižicu koju sam isto ti kupio. Sad ja ovo pričam sa njim ovako, oči u oči. I, okej, okay, imamo light show. Može ovako. Spazio je kod TV-a gde sam je stavila i preko toga mi se nalazi jedan mali posluževnik i sveća. I on je mene tu pitao, kako me je pitao, to je tako bilo random, onako iz čista mira, ali ništa nisam naslutila. Kaže on meni, vidi, kao čitaš knjigu, ja kažem, ma ne, kao za to mi stvarno treba neko posebno raspoloženje, trenutno sam sve u nekoj žurbi, nemam nešto vremena da lepo pročitam onu malu Gucci knjigu koju mi je kupio, ne znam za šta je to bilo, ni za šta kao sad posebno, čini mi se da nije bila neka prilika, ili možda za Uskrs, tako nešto, da mislim je bilo za Uskrs, ipak je bila prilika. I kaže on meni, a koja je to beše knjiga? Ja kažem, pa Gucci. On kao, nije Versace? Kažem, ne Versace, hoću veliku. I on kaže, aha, znači Versace, hoćeš onu baš veliku, tešku? Kažem, da, videla sam i u Americi, mi je povoljnije nešto da je, poručim odande. I on je meni kupio moju Versace knjigu. Jao, ljubav, jel što si mi se trošio, mili moj dečko? Zašto si mi se trošio, baš ova knjiga dosta košta, ova knjiga košta 10.000 dinara, jao, znači, Bože, ne mogu da verujem, sad mi se plače. Jao, kako si ti kralj. Da, mi ne znam koliko ja dugo želim ovu knjigu, znači, mnogo, mnogo dugo želim ovu knjigu. Zašto Versace? Versace, to sam i njemu rekla, on pita kao zašto baš Versace, kažem, pa zato što me Versace podsjeća mnogo na 90-te i na ceo taj vibe koji je tada vladao, vibe ili ti vibracija koja je tada vladala. I na, nekako me podsjeća i na, ne znam, na roditelje, ne znam kako bi vam rekla, zato što svi smo se tako nekako oblačili šareno u tom nekom stilu. I Gianni Versace, dok je još bio živ, je kreirao tako neke košulje koje su me jako podsjećale košulje mog tate koje je nosio, onako neke svilene, šarenije, i zato želim Versace knjigu, zato sam željela Versace knjigu ovo, znači sad mogu da je izbacim iz korpe na Amazonu. Jaoj, fenomenalno. Ja, ona je zlatna, znači vi ne razumete. Jao, ne mogu da verujem što je meni uzeo. Ne mogu da verujem što je meni uzeo, da. Hvala. Hvala, pa samo što ti je bio rođendan, zašto si mi kupovao poklon kad je tebi bio rođendan. Treba si malo sačekati. Pa da da mi kupiš možda za neku priliku. Inače, druge knjige koje postoje u ovoj seriji su Chanel, Dior, Louis Vuitton, Yves Saint Laurent, Prada, Vivienne Westwood. Odavde mi je zanimljiv Dior, zanimljiva mi je Vivienne Westwood, Prada,
Chanel, onako, lepa je knjiga ovako na oko, mada volela bih da i vidim i tu sve od početka šta se razvijalo, a recimo Louis Vuitton me uopšte ne privlači, ne znam zašto, to je brend koji najmanje volim. Inače što se tiče tih, ok, ništa, znači sledeće, zamoliću te, znaš koju Gucci torbu želim, nema veze, do tad knjiga, jao prelepo, znači ni na kraj pameti mi nije bilo. Izvinite što sam se ovako raspričala, ovo je toliko nepripremljeno u smislu, uzela sam kameru kako mi je napisao na onom prvom papiru i uzela sam da snimam, nisam se ni sabrala još, ali evo sad sam se preznojila od uzbuđenja, jao predivno, idem da ga zovem. Hvala ti ljubavi, I love you so much. Ti si moj Ige. Ja, pored toga što je on najbolji muž ovako, eto, što se tiče nekih stvari koje ja volim kod čoveka generalno, ne samo kod muškarca, ume tako ponekad i da me iznenadi, ali uvek sam pričala, bolje neka sluša šta volim, nego da mi uzima nešto na pamet, jer evo ovakve stvari stvarno me oduševljavaju. Jao predivno. Jao predivno. Šta da kažem? I love you. Mili moj dečko, eto, ja njemu kupila Arsenalovu knjigu, on meni kupio Versace. Pa dobro, knjiga za knjigu. Oko za oko, knjiga za knjigu. Ja prelepo, ja, znači ja dočekam te. Ja, I'm so excited. Mogu da odčekiram jednu stvar iz Amazonove korpe. Iz korpe na Amazonu koju imam. Preko 1200 fotografija, jako se radujem. I'm so lucky. Ne samo zbog ovoga, nego inače. Jo, knjiga je preteška, by the way. To je to, nisam uopšte planirala da se uključujem ovako u spavačici, ali kao što sam rekla, samo što sam ustala, idem da omandam jednu kašu i da se spremam za trening. Znači, sat je 10:30. Ne, koliko je sati, bože. Ja, ovaj sat mi je stao. Super. To jest, da, stao mi je sat. Sad sam se zbunila skroz. Treba da se spremam za trening, da pojedem kašicu i da, nešto lupa. I to je to, pa ništa, vodit ću vas dalje kroz nedelju. Eto, to bi bilo to. Da. Da, baš sam se onako totalno, totalno iznenadila. Ništa, čujemo se. Kišica pada. Ja sam pošla do pošte u ovu torbu koju mi je Branka kupila. Stavila sam pakete. Mnogo mi je zgodna. Idem da pošaljem pakete. Idem do Miroslave da pokupujem sve sunđere koje ima jer mi trebaju za Silvi. Idem do elektrošopa. To su mi neke obaveze. Na kafici sa... Ne sa kapučinom. Čim? Sa Draganom.
Hi. Izvolite u salonu, molim vas. A gdje mogu? Izvolite u salonu, uvalite se gdje želite. Pa idite tamo do kraja. Do kraja? I do kraja, tu se možete uvaliti. Čekaj. Ajde, na kafici sa... Kapučino. E, tako. E sad, bolje idi na ovu stranu. Zbog jastuka. Čekaj. Možda staviš slobodno kafu u toj, evo. Pazi samo, umočit ćeš u suncobran. Mislim da sam ga već malo umočila. Ali jesi? Da. Nema veze. Mnogo mi je nisko. Čekaj. Jesi. Nema veze. To je samo suncobran za napad. I što sam pa sam jastuk je nameštaš kako ti se... Uzmi taj sivi mali jastučić pa staviš iza leđa. Dobro. Da, evo tu je kafa iza mene. Sad je onako laganica. Mogu malo ovako? Da. Mogu malo ovako. Kako ti se sviđa? Ja, udri me do zore. Svaka čast. Vidio? Čekaj. Vidio? Opa. Čekaj, nisam srknula. To je grota. Oj Bože, za ovo se živi. Dakle, Dragana je došla. Dragana je prihajala. Dragana je prihajala i šta je radila? Ajde, prijavi ljudima šta je sve jela. Šta sam jela? Pojela sam tri jaja. Pojela sam malo proje, malo kebača, malo maslina, kislog mleka, jogurta. Paradajza, sira, krem sira. Krem sira. Senadove jagode sušene i kajsije i još si htjela, ali nema. Nema, pojeli smo sve, mislim, šta da radim. Nema. Tako kad dođete u kuću da pojedu sve, pa nemaju što da iznesu, mislim. E, ispraznila sam frižider, mogu ti reći fino, trebalo da se da. Ali ne, inače nisam nešto išla u nabavku. I sad mi je onako... Ali nini na kaf. Što bi rekao? Slušaj sad ovo, samo retki mogu da popiju tu kafu, ali ne zato što je kao to nešto specijalno, nego samo retki dođu do Inđira. Samo retki dođu kod mene, uspeju da stignu do mene. Zamisli ti tu volju, ruko, to dođe kafa, daj mesa, daj čokolade, daj sve. Da, ovo što sam tako kažem. To sam citiram Zdravka Čolić, ali ne daš mi da citiram Zdravka. Ajde, recite. Kad mi kafu nalije, sve prolije kad nalije, a kad mi tvoja ruka nalije, milina me svog oblije. Au, da. Kakav si ti stihoklepac? Stihoklepetač. Stihoklepac. Što znam kako sam u ovom kadru, da li se vidi? Vidi ti se samo koljeno i kosa i kafa. Koljeno će ti da. Ne vidi ti se ta bič... Jel mi se ne vidi ovaj... Bič to širt. Jel mi se ne vidi ovaj doručak u stomaku? Ne. Ne vidi ti se ništa toga. Sve je okej. Sve je okej. Evo ona kuća se gradi. Pa ja kad sam došla, kad sam tu parkirala, sam mi neke cigle padaju. Da, ali oni su sada već ljudi sve završili. Oni su odradili čak i... Bože, prilaz do kuće i sve ispred izbetonirali, stavili one ploče, sve su završili. Sve se može kad se kuće. Tako je. Ja ne znam da li ima mjesec dana da radi. Sve se može kad se zapne. To jest. O ovoj tamo kući pričamo. Moram da ti kažem da ti je ovaj kutak predivan. Jel jest? Da. Kaži da je onako zen. Jeste manji, ali ono. Ali je to tako ovo mišiško. Evo da stavim ovako, ja sam... totalno, vjerovatno, u nekom katastrofalnom stanju. Sad sam završila šminkanje. Da li će to moći da ti stane? Pa neće. Sad ću da donesem stativ, čekaj. Ajde. Malo preko jetra, čekaj. Evo i mene, na kafici sa kapućinom. Čekaj. Evo nam ga i sunce. A ja nemam na učaru. Da. Ja, Dragana. Antonina. Šta mi imaš za prijaviti? Šta ti prijavim? Vidi, sve sam se ispredala. Posle šminkanja sam kao... Da, kao prati. Onako. Kako smo ljudi digli noge, nema što. Znači. Pada nam kamera. Baš sad duva, jao. Vetre, nemoj. Ništa, znaš šta, uzet ću ovako za ovo kao ular. Uzde. Njiha. Mirna kamera. Da. Down boy. A ti možeš da trebaš neku kaubojsku pesu. Kako beše ono? Još jedan gradski kauboj. Ne. Kako beše? Gradski. O, otac od Miley Cyrus peva. Billy Ray. Da. Kako veše pesma, dobro je. Ne znam, možda neki soundtrack iz... Ma sad bre, ova najnovija što... A ne, znaš da ne pratim. Ma daj hit je, draga. A ne pratim, ja nešto drugo moram pratiti.
Znaš i sam. Može ovako. Da. Na kafici sa kapučinom. Gde si se to ubila toliko? To mi komarac ujeo, a ja sam, otkako sam pustila... Dragana, to je nilski konj ne, ujeo. Komarac da nisu... Slušaj, otkako sam pustila ponovo moje prirodne nokte, uopšte nemam osjećaj koliko su oni oštri. Znači, otkinula sam sebi parče kože, razumeš, ovde na temelji. Ne mislim na tu tačku, nego na celu tu dole ranu. Pa da, zašto sam se češala. Razumeš? Sestra slatka, šta si ti uradila sebi? Pa ne osjećam uopšte, znači ono kao... I ode koža. E, treba mi naočare. I meni isto. Bukvalno mi treba i naočare. Sve o svemu, čekaj bre da kažemo, da se najavimo ljudima. E, znaš šta ću sad uraditi? Ajde, čekajte moment. A, molim vas, to ćete montažim. Da, evo se vidiš. Vidi mi se nog. Kako si? Vidi mi se butka. Evo, Dragana. Evo je. Gledajte malo u Draganu. Sad sam naopačke. Dok kapučino namesti... Kapučino, daj mi tu fukano. Izvući se suncobran da vidiš šta je doživlje. Nema smisla suncobran sada, ali čisto. Pa možda ima, vidiš da se sunce malo promaljalo. Pa da, meni smeta. Čim malo ima sunca, odmah mi smeta i tako me oči suzim i oči. Pa zar ti ne voliš da se čvariš na sunce? Volim, ali ne volim da pečem oči. Nije, ne volim da pečem oči. Zašto bi pekla svoje oči? Baš ti je lijepo ovdje. Ja, mislim da je klima, eto, tako. Vidi kakav uđe, eto je. Pa kebo njeto. Znaš, to je ono čemu sam ti pričala, kad pada kiša, mi to spustimo totalno do kraja i ceo se ovaj deo pokrije. Ekstra. Kad nije ono neka pljuščina da bude hladno, nego onako kad bude onaj kratak letnji pljusak, lepo se pokrije, nije hladno. Fantazija, a mi tu budemo i eto to ti. Kako ti sve smisliš, na kafić. Kako si ti jedna kreativna? Pa suncobran nisam ja smislila. Pa smislila si recimo taj držač. A pa ne, to sam htjela ovdje. Znam što si htjela. Ali gledaj koliko je to debelo. Mm. Kupila sam one kod Kineza, one... Lišne. Odavde kao... Neće ti se slagati. Ovo lika mi treba. Sunce ti poljubi. Znači, tolika mi treba da to drži. I... Mm-hmm. Pa, da, treba mi onako baš. A gdje si baš ovo našla? U Jisku. Da, Jisk ima tako neke interesantne stvari, prosto ne očekivam. Da, i stabilno je, čuva se, to je i super. Da. Na kapici, o čemu govorimo o ovome sve vrijeme, čisto da ljudi imaju predstavu. Evo, sad smo podigli suncobran. Jao, ljudi, pogledaj, što je nama lepo sad. Joj, Bože. Vidite ovo. Jao, milinica, znači. Da. Malo ali samo da ti kažem nešto. Ovo je samo dokaz koliko i od nečeg što je toliko malo. Da, malo. I uopšte nisi uložila ne znam koliko novca. Znači, nije skupo. Znači, možete da napravite... Najskuplje je ovdje su bile gde farbe. Farbe, eto, vidiš. Da. Ne znam koliko da si ono super prošlo što si... 1600 možda farba. Ali za malo para možeš napraviš... A dobro, jastuci, ajde jastuci ovo, ali... Dobro, nema veze, ali opet nisu neki milioni, nije nešto što ne mogu ono sad da priušti i tako dalje. Kupiš jednom i to ti je to. Znači, bitno je kreativan biti, bitno je kreativan biti. Silno sam želala, ali ne da kupim paletu, nego ja da je... Znam, da izgrađujem i ja volim. Ja volim da mackam, farbam. Pravim, čukam, da, obožavam. Evo sad mokim. Gde ste ljudi? Nije me dugo bilo, a? Cijelih mjesec dana, tako? Da, Dragana, gde nestade? Da, gde sam nestao? Sad te nešto mnogo ima, to je isto sumnjivo. Hoće znači biti sumnjivo. Sumnjivo? Zato što si stalo ovdje. Opet Dragana. da, sljedeće pitanje je opet Dragana. Opet Dragana. Šta će ta tu? Jaj. Šta će ta tu? Da. Šta će, pa šta će? Kad bi ljudi znali šta Dragana zna. Sufi. Da citi ravninu. U tome leži mnogo velika mudrost. Da. Ona od kako je to prvi put iz nje izašlo, ljudi. To se zaboravite. Čak se i ona iznenadila. A nisam već bilo kasno za brisanje, rekao, ok, da. Inače, moram da vam kažem da kamera definitivno nešto radi da ne prikaže baš uvek skroz realno. Znači, ne da se Nina stesala, znači dovela je figuru
Pa nisam još, tako sam počela. Ali samo sam 3 kila skinula. Ali u odnosu na prošli put kad sam te videla, dobro, okej, nije bilo davno, znači topena. A ne vidi se na kameri. Znaš da se uopšte ne vidi na kameri. Pa dobro, ja ne snimam nešto sa od sebe, ono, od glave do peti non stop. Ma znam da si ti spontana i demokratska. Da. Nina to radi spontano i demokratski, znate. Da. I ona mi je sad spontana. Jeste, da. Gledaj, koliko mi je glava. Zaista mi nije ovakva glava. Zašto je ovakva glava, draga, da? Zato što sam bliže objektivu, a ti si daleko. A da. Pa neću ni da budem. A neću, vrati se u kadar. Ajde, hoćeš da okreneš malo ka tebi. Čekaj, zapravo tebi inače veća glava uživa. Tako je. A kako je sad meni veća glava? Pa ja ti kažem, kamera ne... Spaljivala si glavu. Photoshopirala sam ovdje. Smanjivala si glavu. Da, smanjim glavu. A ja, će i prevediti izrađenje za to. Zr, je li zrnjog raška? Vidjet ćemo. Bar ćemo neku jabuku da sredimo. Jabučica. Jabučica, jabučica. E, dobro, draga, na što imate za izjaviti? Pa, ja moram da kažem da sam srećna što sam ponovo ovako brzo došla. Znači... Dobro, to je sticam nekih okolnosti, yes. O tim okolnostima više detalja u julu. detalja u julu, da. Da. U džulaju. Ali stvarno mnogo volim ovdje da dođem, zato što šalimo se. Tako regenerišem, tako se resetujem. Toliko mi prija, ne znam, znači, život u Beogradu je stvarno, pogotovo ono kad radiš sve te silne stvari koje radim, jer ljudi misle, znaš, da je to sve tako lagano, ali uopšte nije ni malo lako. Moraš se nosiš sa raznim nekim stvarima i onda se nakupiš malo te, neću kažem negative, nego, znaš, ono, od stresa, jurba, žurba, tamo, vamo, ne znam gde ću pre, bukvalno. A ovde kad dođe, znači samo... Neko ti sprema, neko te hrani, neko te poji, ja. To jest neko ti spreme ovako kaficu. Okej, opet moramo da zauzdamo. Vidi ovo. Vetre, stani, dosta, stani. Kako beša ona pesma? Vetre, njegov trag. Izvini. Obriši vetre, njegov trag. Čije je to pesma? Ne znam, to mi se pade na pamet. Obriši vetre, njegov trag. Nema neka narodna. Nije mi više, ni on, ni drag, ne znam. Možda sam popila Google. A imaš i Draganu. Vetrovi tu. A, nije Dragana. Ali, obriši... Bože, možda sam sad ovo iz glave. A možda i nisam. Ne znam dok li ako si iz glave, daj da ti da uzmem... A nisam toliko. Može to da bude jako, da unovčimo to. Obriši vetre, njegov trag, nije mi više mi oni drag. Šta ćemo da vidimo? Ajde, ti vidimo, postoji pesma. Ajde. Ajde. Obriši vetre, možda zvuči mi kao neka Silvana. I meni zvuči kao južni vetar. Sad ćemo da vidimo. E, a ja hoću još malo da spustim sunce, bro. Ceca? E, pa jeste, Ceca. Ceca? Jeste, jako stara pesma. Ta žena ima milijardu pesama. Ima, da. Znači, milijardu. Ima dosta ranih radova. Vidi, stvarno. Ceca moja... Kako nisam to znala za Cecu, je? Moja zemljakinja. Svašta. Da, povlačim reč, nisam to ja izmislila. Znači, ipak postoji ta pesma, ali nisam čula 100 godina i ne znam odakle mi je sad pala na pamet. Pa, težak je ovo tekst, moram ti kažem, teška priča. Kako znaš, kad ne znaš i pesma. Njega sam volala strašno, a on je volao drugi. A to? Teška priča. Ejoj, nisam iste priče, ja sam uvijek bila zavodnica. Hvalim se. Pa vi Nišlijke, vi ste onako malo vatrene, znaš. Da. Malo vam je vatrica u krvi, znaš. Jeste. A i hladan tuš tamo gde treba. Da, to zna, to znate. Apsolutno. Šta da te prijavim? Prijavim, ništa ti prijavim. Ženo, šta da te prijaviti? Happy sam što ovdje sam ovako smestila svoj gluteus na ovu, kako se zove, improvizovanu, predivnu garnituru. Zgodno, uzmi ovo jastučko. Ne, ekstra mi je. Tako da, srećna sam što sam došla. Ja sam ovdje zato što mi je velika glava. Koje sam neki insekt, evo gledam ga odavde, se nadam da neće... To je muva zunzara. Dobro. Znaš da muva zunzara uvek negde mora kod tebe da se prišunje. Da, te me baš ovaj hoće. Hoće te muva zunzara. Ali ja to poprskam jednim jednim sprejem niskobudžetnim i sve završim. Ubija insekte na mrtve. Da, rajd ubija insekte na mrtve.
Da. Tako da eto, da možda ne smaramo sad puno ljude, o? Možda previše traje ovaj kadar ili... Evo prsla sva, dobro, ovo je kolijana. Ovo je kolijana. Ajde da kažemo ljudima šta ćemo da radimo za ovaj vikend. Ja sam došla bez plana. Mala nam je subota otišla na pola, super, to što nemamo ništa za ručak, a uvalila smo se ovde, to nikom ništa. Će napravimo za 3 sata, mi smo tako mogućnost. Most. Most. A ručak malo mu više treba. Pa njega ćemo za 4 sata napraviti. Da, ne, šalim se, trebalo bi da odemo neku nabavku i... Nešto ćemo smisliti. Ti će, ja jedem sve što ti spremiš, ti to znaš. Pa tako da ja ne pravim ni taj. Boga mi ješćeš. Pa ješću. Idemo, opa. Zato sam i došla. Ja ovde dođem da se najedem, da se naspavam, da se resetujem, da se nikome ne javljam na telefon bar 2 dana. Pošto toliko mogu da si dopustim. Plan ovako, znači trebalo bi da odemo do Lidla i da se vratimo iz Lidla. Eto to. Znači, plan, imamo plan, da. Imamo plan, šalim se, treba spremim nešto za ručak, ali to ćemo kasnije, ja sam toliko full, Dragana. Pa ja sam full. Pa jesam. Jesam, odmijem. Prija mi, znaš koliko mi prija ovog slovo zeleni lov. Dobro, nakljukat ćemo te malo onim nekim usputnim smokijima, čipsevima i ostalim. E, inače, mnogo lepo mirišeš, čime si se prskala? By Magic. Koji? Pa, City Doll. Ali na tebi, znaš kako lepo miriš. Predivanje. Na tebi baš mirišem Gorgijovac. Predivan. E, viš kako je postoja, ne prestala sam ga još. Da, još pre 2 sata. 2-3 sata. Da, baš miriš kosa. Da viš, kako lepo ovdje. A, znaš koliko pirka ovaj? Pirka ja, vetar. Ode. Da se okrenu kameru. Okrenu se. A uđi malo u kadar, je, što si takva. Nema veze zbog glove. Islam je u glove, ljudi. Znači, velika glava. Tako, nam je velika glava. Evo me. Šta smo pričali? Sutra bismo trebali da odemo do outleta. Imamo jedan jako bitan posao tamo za obaviti. Izuzetan posao. Ali uzmi se u pamet. Hoću. Znači ništa se nisi potrudila. Hoću. Mani me salonki, to je uvek in. Te printove i to je nebitno. Jedva znači, čekam da ti nađem. Iskopaj mi tamo neke buštere, neke... Ne znam, ja neke. Neku ekstravaganciju. Idemo ponovo da probamo Ugly Shoes. Kaže, Dragane, kažem, znaš šta te čeka drugi deo? Ona kao, ne, nećemo sad shopping. Na kakav shopping, idemo da probamo Ugly Shoes. To je džabe. Kako si se smejala, čovječe, znači. Predivno. A ti kad se smeš, ti kad se zaceniš, me, to je smešno samo po sebi. Eto, to nam je plan, stvarno, kulijana. Došli smo chill, eto, chill. Plana mi da pravimo kokice. Da. Da, hoćemo. U životu ne treba puno da bi čovjek bio zadovoljan i srećan, zaista. Da. Baš dugo, ne znam kad sam posljednji put pravila kokice. Pa zimus kad sam bila ja tu. Tad si pravila kokice. Znaš da planiramo kokice već 2 puta? Pa ja sam ti već pravila kokice. Jesi. S onim začinom. Da. Samo davno bilo. Ali znam kad je to bilo, ali smo se i tad najele nešto. To je bilo posle Novog Sada. Kad se mi ne najedemo, je? Mislim, ja prvenstvo. Tad smo išle za Novi Sad, pa smo došle, pa smo jele kinesku hranu, pa smo kokice pravile. Ali nije to, znači stvarno koju treba... Koju kinesku hranu smo jele? A, one za McBank. A, da. Ali nije, treba budeš onako gladnjikav za njih, znaš, da... Jer one su meni baš site. Pa, ne znam, ja sam mogla još 2 jaja da pojedem, na primjer. Jo, Dragana. Pa ti 5 jaja, znači žena, pa ko jede 5 jaja? Pa ja. Znači bilderi. Pa to, bilderi! Dobri su nam pančevi, dobri nam deliveri. Okay. Nema više domaćih jaja, ovo su bila poslednje. Zašto nećeš da uđiš u kadar? Mnogo me nerviraš sad. Pa zato što viš kako sedim i ovako sam se iskrivila, već me boli kičma. Ali šta ću ja u kadar? Ljudi gledaju tebe, a ne mene, razumeš? Pa i ti si vrlo red kod mene na kanalu. Završava se snimak. 3, 2, 1. Kapi ti sa kapučinom. Ćao. Sad smo se vratili iz Lidla.
Dragana je u WC-u, ovo što čujete, nešto se radi tu u komšiluku, izvinite ako se čuje mnogo. Ja sam zamislila da mi pravimo jedan koktel sada za nas dve. Koktel se sastoji iz samo tri sastojka, a to je prosecco, limoncino i slavlada vanile. Naravno, može led po potrebi, ali apsolutno mislim da nije neophodno jer sladoled će zameniti led. Što se tiče čaša, čekajte da vidim da li imam neke zanimljive čaše za to. Ti ovo snimaš? Da, najavila sam. Evo ovako. Će nam biti dosta. Dragana, ja sam htjela manje čaše, razumeš? Ovo su džinovske. Kaže ona da li će nam biti dovoljno. Pa kolike čaše hoćeš za alkohol, majke. Pa jednu malu. Znači, be real, drži. A vanila? Zbog tebe vene, ja bi prosecco. Zašto sam... E, ovo nam je čisto operativčić dok šta... Dok? Ne stignu Kinezi. Da, koji neće da stignu, nego ću ja da deliverujem. Da. Jel' tako? Tako je. Au, on se utopio. Kako bi to trebalo da izgleda, znači... Je, ovako. Oh my god. I... Food porn. Nemoj da me banuju. Nemoj da me banuju. Food born aha, sam rekla. Da. Born, ne. To ljudi zbunjuje ta zvučnost, zvučni bezvučni, BP, znaš da su zvučni bezvučni. Ja ovo treba otvoriti. A hoćeš to ti? Ne. Prosecco. Evo, mislim da prvo ide limoncino. Ajde. Ja mislim da će biti mnogo bolja opcija da se napravi sa, u stvari, ovim kremastim. I ja isto to mislim. Jer sve je nekako kremasto. Da, kremasto volimo. Da. E sad, koliko ćemo da sipamo, ja ne znam. Može. Ovako. I ovako. Dobro. Ništa, znači, nešto radim. A ukoliko alkohola, mi ćemo se napiti bukvalno. Mi to želimo. Prosto imaš malo stavljena. Pa to ti kaži. Možeš malkice da bude kremasti. Ali ovo ne bi trebalo da bude obrok. Čisto da ti kažem. Ovdje... Meni je sve obrok ovde. Pogotovo ovde. A ubrate, ovde pola sladoleda. Moram da stavim ovo u frižider i baš bi počeo. I poenta je da bude sladoled baš onako zaleđen. Malo si ga promišljamo. A o bože. Ali to, da. E. Okay. Wow. I sada na kraju idemo na prosecco. Ja vidi ti ovo, bolje da čuti. Baš izgleda nekako egzotično. Da, e sad, kako se to pije? Pitanje sad. Sa slančicu ili šta misliš? Dobro. Ajde da probamo, čin čin. Ajde. Živjeli. A možda se pije uopšte zbog sladoleda? Wow! Oh my god! Ako sve kad izvučeš, moraš sve. Moraš sve da izvučeš. Pa izvučem, ne brinj. E, pa ovo ima ukus kao... Ne, nešto me potiče. Lepo belo pinušavo vino, što u principu jeste. Ali... Nema mi ukus na... Topino, ljudi. Na šampanjac, turi nas. Eto, to je to. Svaka čast. Što volim kad imaš te ideje, jo. Što ja volim ove... Instagram made me do it. Ali dobro ti to radiš. Dobar je ovaj recept. Ja, ljudi, što je ovo dobro, morate probati. Pa jeste kao obrok. Dragana, pa to se ne pije na X. Čista istina. Znači, ja rekao da li je već popilo. Nisam. Ja sad spremam, ti ćeš sad da degustiraš. E, ja ne znam, možda da dodaš još koju leda, a? Leda? Da. Reći se. Suni, deda. I još jedan.
Nina ima nokt, malo duže. Malo mi neobično je. Bitno je samo da ne zagnojim neke živote ispod njih. Nove vrste. E, dobro. Ok, crvi me jako nos. Hoćemo zatvoriti da mi ne bi palo. I to je to. Jel to baš isto u Lidlu uzmeš? Da, ima, bilo i sad. Mm-hmm. A vidjela sam da ima u Lidlu sada banana vanila ili tako nešto. Pa ali kako... banana je... Bananu, što se meni tiče, banana, samo banana. Bananu ne voli. E, dobro, gospođa. Možete izvoliti u salonu. Ajde, otvori ti prvo, već si zinula u kesu. Već je ona morala da... Ali ona kao da je znala, pažite kako mi se kesica slaže sa majicom. E, da, a to je od nekog nakita. To je telepatika, da je ono kaže. Nemam toliko malu kesicu. Da, malu Nina, ne, sram te bilo. Ovu licnu kesicu mi poklanjaš. Tako je, da, da. Šta to znači? Kesi je puni. Kesi je puni. Kesi je puni, tako da... Jel želiš da mi saopštiš vezano za naše prijateljice? Da, pa znaš kako. Što manje poklona, udaljavamo se sve više. A jes. Da, da, da. Pućiće nam prijatelj. Ako mi sljedeći put ne budeš donela punu kesi, i ja tebi isto, onda veliku kesi, onda se više nećemo družiti. Za kesi, da. Puni. Mm. Čista istina, evo. Ljudi, šta vi propuštate? Mm. Još to imam privilegije, još to sam srećena. Ele. Ništa posebno stvarno, ali da. To je ono. Zato te pitala, rekao, da li si kupila? Nisam! Vidi! Nije bilo ona tu tufnasta, to je otišla. Nema veze, ja obožavam ove stvari i treba će mi sad za meni je zgodno, za labelo, jest, za... Jest. Stavim tu recimo... Znaš što sam provalila? Što imam veći neseser, ja više stvari natovarim i osjećam da mi je sve nešto teško. I sad da. Stvarno, znači, ja da mogu da ponesem celu kuću, ja bi ponela, ali mislim nije fora da ponesem celu kuću. Da. Šta je ovo? Privezak. Da? Da. Otvori ga. Ja, ovo neka kofi, šta je ovo? Ovo neka kofi. Evo ga Igor. Evo je ova torbica. Ja sam Igor uzela jednu za... da stavi. Baš je slatko. Gde si našla? Mislim, ne možeš da mi kažeš. Pa što bi ti rekao? Ali baš je predivno. Da, lepi privezak. Dajde da pokažem, mnogo je slatko. Baš je priveščić. Predivan je. Tačno znam gde bi ga stavila. E, samo na ključeve gde ćeš ga staviti. Ali koje ključeve? Aha, to. E, to sam ti... Ovo? Ovo nije bilo mesecima. Ovo je nebitno, ali da. Znači, mesecima nema ovaj mali. Druga na gorim kad si mi blizu, znači, bukvalno, evo, sva sam se uzbudila. Ne, šalim se, pijem ovaj ledeni koktel, a sad smo došle... Koji je fenomenalan. Iz nabavke i vukljela sam torbe. E, da, i dobro, i to ti trening, izvini, molim te. Ovaj, inače, upaljač nije bio mesecima u DM. Jeste, ja kupim. Morali smo one velike. A ja volim malo male i ovi su mi zgodni, tako da sad imam da, i velike. Da, ti voliš male. Ja, ali sad imam i velike i mali. Aha, pa kombinuješ. Pa kombinuješ. Gde ćeš koji? Pa kombinuješ. A kombinuješ, da. I imam nešto. Da. Mali princ, ja volim tu knjigu zato jeste, što je ja tako. Isto. Ali vidi kako je unutra. Ali vidi gde si mi ga... Vidi gde je on. Sad ćeš ti mene odmah pa da biš. Zato mi je ovaj bio i zanimljiv, zato što je on na nekoj tamo planeti Zong kao i Dragana. A ne. Dragana je uvijek na planeti Zong. Ne, ali ona ne zna. Ona ne zna, pošto se ne razume. Ajde, iscepi ga. Vidiš što je slatko. Da li ti znaš koja je ovo planeta? Pa Saturn. Pa Saturn, da. Saturn kao... Da, Draganina 15. kuća je u Saturnu bila juče, a danas je u Medvedu. Ne, u 12. polju imam Saturnu. A sutra je u petom. Ozbiljne mi probleme u životu pravim, ali sviđa mi se. Islav je glovo. Ali vidiš, ja, ako sam ja ovaj, ja bežim sa Saturnom. Znaš, moram ali šmugnu. A vukljaju te neke ptice. Ptica bijela. Vidiš. Ja sam to pevala The Little neći. Prince. A daj otvori kako je unutra, vidim da, vidiš kako je ova. Tiše bre, šta meljate bre? Igore, brate. Vidi ga, Odiseja, Odiseja. Kako beše dalje? Odisej piše. Šta pijete to, gospoda? Jao, Igore, probaj. Neka pina kolada. Samo nemoj da psuješ, snimamo se. Ekstra. Ne psujem ništa, mislim. Baš je lepo. Ne, uđi, nije pina kolada, ne nema veze sa tim. Izađi. Nije pina kolada, ali je ekstra kolada. E, ali imamo to neki. A nema, ovako je. Da. Ali baš lepo. Da. Eto ti tako za neke bilješke. Trebaće. Ovo, Igor testira, nemoj da testiraš, nemoj, ućuti.
probaj, nemoj da nagađaš uvek. Nemoj da mučka... Ja, znači, sad će da pomirišem. Ha, doživjela sam nervni slom. Zašto mučka? Što si mučko kolu? Znači, ne mučka se piće. What the fuck is this? Ja sam rekla da neću se, samo mora da seču. A možeš ono da pip, pan. Čudno nešto, ne znam, ne mogu skontam ništa šta je. To je alkohol, tako da zbog toga ti je čudno. Skontan, da. Što je dobro. A mi deliko sladoled, počekujem. Sladoled od vanila jedna kugla. To je alkohol od sladoleda. Prosecco i limoncello. Prosecco je veše šta? Pa, eno ti tamo u kuhinji. Imaš deklaraciju. Kao između penemušavog vina i šampanjca. Znači ovo je u stvari... Pa to, očekujem sladoled, ali ovaj... Pa jedno... Dosta kalorija, dosta kalorija. Da. Hvala sam se lepo ismele, ne možemo da kažemo čega. A ne možemo, ne možemo da... Dragana, kilo krumpira. Sad ćeš da vidiš. Kilo do pet. Ajde bre. Bože, dragi, baš teško da ne... Ček, to je ta narančasta kesa je... Ovdje imamo dupli poklon, nećemo da kažemo za koga je. Tako je. Ovaj, evo mogu ljudi pogađati za koga je možda ovo, ali neću ti pogoditi nikad. Mogu da pogađaju ljudi, možete probati, ali tako. Za lim? Mi je kupila kilo limona. Pa nije baš kilo lima više. Vi kako sam ti u lepu kesu metnula. Ali gledeš? Ne. Znači, kilo limona. Da. Pa zašto si ovako limona kupila? Pa ja sam sirova tigra, morala sam limon da se kupi. Što? A to je isto neka pora ili? Pa nije pora, nego ti voliš limon. A, ne, misli to što kažeš ti sirotinja ostaje. Pa što znaš da se ja ne družim sa sirotinjima, samo sa... A da, ti si velika nesirotinja. Ja sam ovo žena. Ja se bre razbacujem bre, evo ga, bacam bre, znači... Evo kao da je palča. Ne bacu ništa u stvari. Znam da je... Rekao, nije limun jeftin da ti kaže, a znam da ona stalno pije limunade. Da, stvarno, pa ovo ću bukvalno da skrkam za 3 dana. Pa, ali ja sam ti 3 dana... Ona mi je stvarno uzela 6 kg limuna. Da. I ovdje imam još jedan koji sam bacila. Baci. Da bi pokazala koliko sam u stvari bahata. A to je trebalo da bude na kraju izvučeno, ali nema veze. Rekao, kao ajde. Ali bukvalno sam se pogodila kao nije kilo krompira, nego kilo limuna. Kilo limuna. Igore! Dobili smo 3 kilo limuna. Znači, 3 dana sam ti štekala, brate, izvini. Otkazujte. Svaki se računa, znaš zbog čega. Jo, Bože, dobra si. Aha, dobro. To ti je ono. Ovo mi je poručen moj serum neke malverzacije. E, to ti je citronela cveća. Ona ti je protiv komaraca. Jo, što lepo miriše. Ona je protiv komaraca, da znaš. Pa ekstra. Kad zalegneš ovde, da. Znači, upališ cveću ili neki od onih mirišljavih štapića. Što mi nisi rekla da to imaš, to bi ti rekla da mi doneseš još. Doneću ti. Komaksu. Možda sam ja nekad skužila. Možda nekad popila neki koktel od prosekta. Ekstra, baš lepo. To ti je za komarce. Mnogo lepo miriše, ona ti je ono citronela na limuncu i to je neko varijant. Zvoni hram. Ne znam da li će se čuje nešto, ali baš je top. I plus miriše sveš. Zato što znam da si napravila ovde kutak, sedećeš, napadaće te. Evo ovako ćemo. Da. A imaš i sveću. I šupi, imamo i sveću i limun. Idemo dalje. O, imaš još jedno, ima još jedno. E, a tati je protiv muva. Nemoj da me zezaš. Geranium. Kupili smo onu... Znam. 2 trakite smo kupili. A ne znam, pazi, ona miriše na neko bilje. Miriše, to sada kažem, miriše na ulje neko. Da. Ali je ekstra. Od geraniuma, to je protiv muva. Ovo ti je ekstra. Pre neki dan su nas muve urnisale na ovoj terasi. Mislimo da je bila neka pomama, jer ono stvarno nije bilo normalno. Kao onaj film Muva. Si gledala nekad? Ma beži bilo. Da li si čula za film Muva? Ne mogu muve, znači muve. To je napad muva, razumeš? Roj muva, e tako je bilo nama ovdje. Ekstra, topina. Znači lepo je, onako miriše na neki baš mnogo lep zalazak sunca u prirode. Bitno da ih ovaj rastiramo. E to sam ti, eto kao čisto, znači što znam da si imala problem sa ti. E sada. I sad to. To je jedno za tebe. Ovo je za mene. Ne, čekaj da vidim, ovo je za mene, jeste. Ovo su podmetači. Jeste, to su Homax podmetači. Koje pravi Homax lično. Tako je, mi smo pokrenuli našu proizvodnju i sad imamo podmetače, tako da smo te doneli. 6 komada nije 4, što je za pohvalu. Jeste, a ovo ćeš podeliti možda u nekoj nagradnoj ideji. Zato što mi u kući vredimo za 3, ne za po 2. A ja kad dođem, onda je to 6. A jeste, da, onda ćemo da vredimo za 2. Morat ćemo da delimo. A onda ću u jednom trenutku da odradim nagradnu igru na svom profilu ili kanalu
i i neka tvoja verna pratiteljka će dobiti eto taj lep par. Ali ovo mi se definitivno više slaže. Pa da, tako sam ti to izabrala. Eto, to ti je poklon od Homax. Ne sam skoškovala, ima i postolje što je super. Jeste, da. Inače, lično kreirao, patentirao, znači smislio Homax. Eto. Tako da to ti je to. Čekaj, ovo ja kako se reže ovo na mašini nekoj? A pa to je sad tajna. Pa dobro, to je ono vršalica. Kupajna vršačka, ala mande trošačka. Ali bar radi, vidiš, radi vredno. Radi. Ok, baš lepo. Evo, super. Kaže, proizvođač Homax Beograd. Sastav, da, drve nisu... A retro su malo. Malo su retro. A nisu od neke šperplote. Nisu. Super, baš su lepo poklona uzela. Ovaj limun je baš koristan. Limun sam razmišljala, da nesem jedno 3 kila limuna. Znam da će joj trebati. Ja kažem kao, jer bi stila stavila si jedan onako fore radi kao. Zvato, ovo i dalje fora kao. Stvarno. Nije mogu više u kesu da mi stane da mi ne ispadne u kolima, tako da znam da li mu nadu. Evo imam i tvoju dlaku, ponovo ti je poklanjam. Znači ja ne znam, going on, baš se linja. Ipak hvala ti lepo, ovo ćemo definitivno da palimo. Molim? Imam kiselu. Imaš i za kante. Držimo kiselu u kanti za đubre pa. Tamo iza. Šalim se. Dođi da vidi šta nam je uzela Dragana. Ne mogu, ne mogu, ne mogu više da izdržim ovo. To bi bilo to, hvala na poklonima. Malo si mi donela, a ja sam tebi isto još manje. Prema tome ne znam. Ali, kako bi se reklo, stay tuned. Stay tuned. Da.